Ja mogu da igram za Delića, pošto je Delić jako dobar igrač, ali mogu da igram iskreno i za Zajru i sve i ne imam osjećaj da ih Panjković i Šarke izuseravaju na botu, a? Da. Ja ću samo da se trudim da ne umirim i to je to. Ceniš? Da. Do, koliko je srećan. Vidjet ćete sedmi minut, guh. Ljudi, i dalje sam živ! Ajde, stižem. Ma da, lagano će... Nju moramo kurvu da bi je stopovali, on umiru lagano. Lagano. Ujebam im ovu dođersku, jao, pičku. Možda ubiješ mid, sad će onda da priđe. To je to. Nema, bravo, neki rubili. Bravo. Šta si rekao, kakvi su vlogovi? Ne veruješ, druže, šta sad dešava? Ne veruješ. Alo, stižem ja na ove na botu. Bravo, Šarke. Bravo, bre, Šarić. Bravo, bre! Igračino! Šarke, s tri donje crte. Vidi okay. Vidi se da je s tri donje. SS, dolazi malo sakar nigde. To je to. O, stižemo, stižem. Lagano, baci in unurt. Bravo! Prekino me. Zarazio me, govnar! Ja bih ga uzeo za kill, sorry. Neka si. E, dobro sam odigrao, stiskao sam dugment. Šarke, jel ti jedeš, Šarke? Mhm. Sad i on jede. Čekaj, stiži ja lagano ka botu. Što nešam da jedem te, ne razumim. Jel jedeš onaj prirodni čip sa ormana? Organski, druže. Je on to pojao? Kakav otac. Kad će mi stigne paket, brate, kuglice? Dobro, dobijamo ih sve. Ništa, jer ja postavim Twitch streamer. Da li dobijamo sve? Gde ono je druže, gde što morate? Je, znate one kuglice što jede Mr. Beast non stop, neki sa sirom? Ne. Ko još gleda Mr. Beast? Hello. Cijelo tim je došao. Da, zgranut sam, koja rotaciju su bacili ljudi, majke mi, zgranut. E, možemo da ubijemo mid, ako hoćeš. Ajde, krenj, ne možeš uzmeš ovog dok ima to sranje, da znaš. Niš. Oh, ajmo. Znači, samo senu, Šarkivenja sad kad se bude vratila. Idem, aaaah! Sekunda mi je bilo trebalo za duplo je da se nahilam na njemu, ali sam gubio, ne znam kako. Či? E? Sena, baci ulti. Što mene heli polko iz bota? Sekund jedan, duplove. Ti si rekao da je ovaj lik nuguri, brate, slažem se. Vidi, oni drugi put bacio 5 man rotaciju. Svi su tu, šta si ti tepeš sad? Ja sam rekao da dolazi, brate, ono jebe. Opa! Brzo... Aaaa! Ajde, na njih, ostani, Panjković. Nemam mane, brate, im sam za jednog pusao. A jebo, mamu, umri. Moj brat, rastora života. Ma, delke, nabadač. To je to triple kvadra. Ovo je lagana kvadra, a? Nemoj da si mukro! Šalio sam se sve. Opa. Triple? Imaš sve. To doktor najveć. Duplo ubojstvo si počinio. Ne, da me čuo. Ajmo odigramo oko Heralda da ga uzemo i možemo da... Okej, heka. Stiže brat. Ok, ugasio moj brat Guxaina. Bravo, bre! Ajmo, triple, idi! Samo kino shield iz baze, bro, znaj da ti... Što si mu ukrao triple, bro? To ja tankam! Okrenut ćemo se posle nekog vremena, trči, nemoj još. A, prebuli da smo se okrenuli. No, ne mogu ni da ubio. Jer da imam ulti. No, imam ja ulti, isto. Okej, ajde sad ovu. Bravo. Ma, to je to. Svaka vam čast! Najjače na svetu. G! Ide tim, lagano, pa to... Bra! Šarki je linja dok rade jedan kill, to je to. Daj to polu, ale brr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 r
Čekao sam Ignite number. Neće opušnu ovo. Kako sam usačekao Ignite doktorski, si vidio? Bio sam strah. Ej, hoćeš ja tankam. Pa uzmi ga, druže, čujem te, šta ti je, mora ti pot... Idi ga, idi ga. Ćeš dodiran? Si živ? Ne ili kripa, moraš mi pustiti. Ajbek, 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 ajbek. Ne možemo ništa.
Ono Beša nema flasha, tako? Nema. Bravo, ja. Ovo je Kevin. Bravo, Šmekiru, idemo na eče. Mogli su. E, jebi. Samo a moraš taj... pratiš, brati. Viš da je bacila onaj kurat. Samo, ne mogu da uletim kroz minijone meni, razumiješ? Ma plant je za pičke. Ovdje i dajvamo skroz. Pogađani su svi iz... Ja sam taj im pogađan. Ja mogu ti pomoći, čekaj. A ovo dođovala mi, brate, ku, lana. Mislim mi damage odradio, šta je to bilo? Sam to samo ja bio ili tvoje ku neko, znaš? Pazi, levo su još dvoje, Kaisa i... Ja sam loše odigrovao, znam i zašto, tako da to ću mi promeniti. Jo. Mrtav je, mrtav je, mrtav je. Evo je Kaisa, evo Kaisa. Tepem iz nje, možemo ali sad. Kako sam profiltovo ovo? Jebem li po mamu. Bro. Penta? Molim. Samo ne ima da počinu. Ovo je čist stream snajpe, znaš kako je, sam očistio sve bordove, brate. Pusti me! Promašaj sam kuh, flashala se kurve. Vi gubite ovo, znaš? Ma ne. A de gube, si lud. Dobro, Leono stoji samo u buši. Šta sam uradio? Ne, stanova sam, nije stoje, nego je stanova na bilo. Tek, trebate svi da dođete, ovaj ovde, pazi, čekaj, stop DPS. Idi guh vamo. Ubi ga. Pusti ga tankar, pusti ga snapati malo. Pusti ga snapati, op! A što mene fokusuju u mrtvom fajtu svaki put, brate? Odjebit. Idemo, Aleksa, dalje. Bravo, završajte. O, daj mi Kaisu. Perma si siguran. Nije se pomerio, brate. Tako je. Sam ga zalupio ovim šaketinama, burac. Šaketine, i to si ga tajmovao na... Bravo, ljudi. To si ga tajmovao na stelet, jevo. Iskerio na sen. Kakav otac, on će budu u fazonu 4-1 je bio i brate Anaki. Ide finale! Finale! Pazi, botlane otišao. Bacio je po ghost, Ne mogu pomoći nikad. Ja sam mrtav tebra, on je uspio da uzme obe krabe, ja ne mogu da verujem! Jeden govna, što ostajem na krabi, brate moji? Čekam, ajde. SS Twisted možda dođe dole. Ovo ima TP, pazite. Bravo, mu pazi, možda Twisted dođe biti, da znaš. Pazi za taj jedan wave. Ajmo zmaja, ajmo ka zmaja. Ash multi, kurva. Ti budi spravan da dođeš sa nama ovde. Ko ja? Da. Da, evo sad ti pušam. Moraš da krenaš odmah. Pazi! Krenu. Tepem iza njih. Tepem iza njih, baci neki ulti. Šta je to bilo? Dek hacker. Nisi ono ni smite. Da, nisi mogao flasha nas, cavio ko pitu. Bro. Gubijemo koga. A može sam ovdje, da se cavi. Dolazim ka botu. Druže, šta je s herojima ovim? Ajmo na njih. Fali mi 160 za cijel straight breaker, boj da ostane. Ke? Jebe mamu, ja... Smaraju kampu i botlane sve vreme, vrati. Koliko smaraju, vrati. Ajmo. Mnogo si gledati, a ti još agresivno prema što bacimo više. Ne, ga nisam gledao. Shit! Nisam očekio bot. Pomoć mi treba ako može. Koji lati, bro. U riveru sam, ne, gde ćeš? A ne mogu, pobegnemo dash, buraz. Koje me je ultala, ovo me stanuje dva puta. Sve sam ja, ne. Evo. On je dva levela jače od tebe, kako bret? Nice. Zato što se prefidao... Pardon, ovo je sam bret. Bravo, bre. Pazi. Okej, stižam. Ništa, posjeh ti. A hekerim se... Kad dole. Dobar.
Sižem. Ma da, horni, napaljen. Napali si. Dobro, ispržio bato. Dobro, doktore. Ispržio sam ga za sve pare, bri! Prži, prži, samo šoku, Borec. Mali double aim, sin double aim. Meni oni fokusuju najjače. Krvo. Okej. Znači to je TF kod mene. Spravite. Evo ga. Heš. Aj jebi ga. Ne mogu, brate, života mi. Ne mogu ništa brati. Bravo, Alex. Slušam te, nego pitam te šta on... Prvi target, samo prvi target, i piluješ unazad, ne ideš ka njega, ne ideš nazad. Bežiš od njega, brate, kako te on juri, ti bežiš od njega. Nema. Ne mogu, perma sam rutoman. Molim vas, gubite, neko. Ne mogu, se pomerim! Orn. Jebem li im familiju. Pa višom otkriču. Bađi ovo je. Ovo, to je to. Mamu vam jebem. Jedva. Kje sam ubio Arsena? Možemo na njih? Ajmo zmaja, ajmo zmaja, ja bi... Idemo okolo, tu sam ja, ajde. Okej, ovdje. Stižemo i jaš. Tu je. Bro. Ajmo zmaja. Mogu li čak možda i barona? Jeste, da stojim ja, pa onda Veigar pored mene malo iza i Draven Jana iza. A Jana stoji malo kada je posljednja. Strudim se životom i sve robim što više iza. Oni engage'u nešto. Bravo. Svi su na van HP, ljudi. Bravo, usr si. Imaju pinku ovdje. Sena, pusti meni Senu, samo rda isti. Ja, Gordon. Drži Morna. Okej, hap. Drži Morna, slušaj ovog. Pusti ga. Kući, moj mune! Sada ne može se kreći. GT, napili smo Clash! Jeune i EOV smo osvojili deliću, mnogo smo dobri. Ma GG bre! Mnogo smo dobri. Bro. Ispržio sam Linux. Bravo ekipu! Easy victory, ne budem li dobio dobre skinove sad? Ovo first place, Clash Orb. Da vidimo, prvo mesto Clash Orb, ljudi, šta ćemo da dobijemo? Ajde. Osta šta će double aim sad dobiti. Dragonslayer Pantheon. 7 skinova si dobio. Ne, 2 skina. Special weapon Zek, Mecha Ward. Mecha Ward, kontejner, ajde dalje, već vidim da sve sranje, Clash Ticket. Okej, Dragonslay. Alistair Besan i Nautilus Ličice. Ovo, 4 kodine. Ja se najviše nadam neka dobra ikonica da bude, brate. Dobre da skinove dobije, dobro si. Ja emoji, dobar to volim. Ja isto očekam dobra ikonica, očekam kod ja ikonica. Da, ko je sljedeći? Ajmo sljedeći, gasi da. Hoćete ja? Ajde. Gde si? Da, idemo. A Panković već... Okej, daj nešto dobro. Daaaaj! Gospodin Kran. Ovo je prvi skin za top posle 100 godina, majke mi, brate. Ovo je valjotka jednica. Nice! Dobar skin. Do sranja. Da, ako kombinaš sa tim bardom to ono... Okej, samo čekam ikonica neka da bude dobra. Dobro. Onako, okej. Ajmo ikonica. Nije loše. Ne, brate, nije loše, majke mi. Jao, kako je došto, ja nisam... Prepodajem. Dobro, dobio sam za kada, ali nemam kada. Okej. Brate, ajde, idem. Nema još dobraš, polako. Lagano. Ajmo, ide gas. Dva soma ljudi se kujete, brod. Ajmo. Okej, ja dobijem odmah, ja ne dobijem šarto, ja dobijem perma skinove kao. Ne seri. Vi dobijete šarto, ja sam dobio skin, brate. Nije epic, da, vi stvarno. Dobar je, brate, znači ja sam dobio skin. Ovo je legacy i epic do ja. Ovo je sick, ništa, vej nam nikad. I permanent je jebote. Da, permanent. Ovo je šart, uff. Aha, jednom si dobio skin. Ovo je dobro, ovo je baš da ja. Okej. Dobro, u akademiji, ono, Ari. Treći put sam dobio ovo, imam već ovaj skin, brate. Treći put sam ga dobio, brate. Al' dobar je, brate. Te vrat, čuva ih. A dalje? Dobro, lep skin. Dobro. Kraj mesec reš. Auuu, što mi dao običan, dobro? Aj, neka dobra ikonica. Opa! Idemo! Sime, ide još otvaranja. Nice. Op, može, 750 nam vam i treba malo.
Ari, može. Dobra, kao moj, kao moj Jinx, samo je tvoj Ari. Sviđa mi se. Cutie, lepo cutie, izgleda, cutie, lepo izgleda. Dobro, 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 dobro. Dobro, dobro, privlačne, privlačne. Rift Herald. Dobro, nice, lepo Herald. Lepo otvara. E, čekaj, čekaj. Pretvori, pretvori. Ti imaš, ti imaš Sonu. Da, imam. Što je, ne otvoriš? Pa, ko će, ko nikad neće igrati heroja. Pa. Ne igraš ga, ali. First play Sonu, bajmo da vidimo šta dobijamo. Lama. Okej. Dobro. Kanta, buraz. To je malo shit, ali dobro. Ovo je space group te baš hoće, a? Diskoteka, or, buraz. Djeba, taj valide taman za tebe. O, kako me, Riot me ne voli. U, dobra slika, bato. Ikonica do jaja. Ikonica je do jaja, brat. Ikonica, valjda. Ona Twitch. Ona Twitch ikonica je brutalna, brat. Hvala, promiliš da tvoje smeće od ikonici. Iskreno, ja bi mainila Twitcha da imam tu ikonicu. Tebra, ikonica je haos. Ostres. Da. Stres. Ajde, evo. Okej, dobar. Okej, okej, okej. Brukica. Dobar. Ovo je jako lepski, evo jako sad. Da, da, dobar je, dobar je za kurčinu. Mrču. Dobio se na čeri, dobri su skinovi. Ovo je baš lepski za igra. Meni jedno... Dobro, neki šureli, ono, neki gas, ono, azir. Nice. Hvala ti za još jedno igranje. Što je dobra ikonica. Ovo ćemo da stavimo. Kida, kida, kida. Pečurkice, odnosno dildo. Ajmo dalje. Let's do this. Ajmo da uradimo to. Ajmo da uradimo to. Tako je. O, dobar remote. Najjače. Nije loš, nije loš. Ajmo da provjerimo. Da vidim tu ikonicu, aj stavi. Ikonica kida jebot. Baš kida. Da, baš je dobra, brat. Još da si diamond ili platina pa da se slažu, staj okolo. Da, ovako sam džubre, ali ne vezi. Da. A jebi ga, sve je za ljude, brat. Tako je, tako je, tako. Ćemo da napravimo...